I pozdrav ljudi svima. Prije ovog klipa zamolio bih vas da se odete nama svi pretplatiti na kanal zato što vas puno klipova mojih gleda, a niste svi pretplaćeni na kanal. Tako da to je vam sekunda, ono crveno subscribe, dugme do stisnete zvonce, pretplatite se na kanal i to je to. A ovdje bi pozdravljao ljude, znači od prošlih videa, i vi ako želite pozdrav napišite komentar hashtag jesam, morate se platiti sve to, tako da, a mi idemo do 15.000 pretplatnika i to je to, možemo krenuti u video, hajmo. Što ovaj neki prilazi vamo, nekako izgleda čudno. Ljubre dečko, nama vod novčanik, sve što imaš vodi vani. Ljubri, vodi pare sve što imaš, šta zbenuš, sad bode nožom. Šta si ti došao vamo glumiti, nemoj da te ja isprašim ovdje, ti znaš da ja treniram karate, imam crni pojas. Ti bre imaš crni pojas, ti, sve ćem vidjeti. Izvadio makaze van, ti misliš mene makazama napustiti, ha? Oho dečko, už sam da pare. Dečko, evo daći ti novčanik i ključ od auta, sve samo nemoj me razniti, majke ti. I moj dečko, ili sad vidiš kako ću dati, a? Da, evo, nama ću dati, evo ti. Aj dečko, aj doviđenja, ode ja. Oj, kako me ovaj lik zeznu. Pa ni 15 maraka ne možeš ti zaraditi u ubosti. Sad će ja raz bombom.